Slovo B. Kako pišemo slovo B? B kao balon. Da li znaš da su prvi putnici balonom bili patka, ovca i petao? Leteli su 8 minuta i bezbedno se spustili na zemlju. Slovo H. Kako pišemo slovo H? H kao helikopter. Prvi put oko sveta helikopterom trajao je 29 dana, 3 sata, 8 minuta i 13 sekundi.